se si je rekao dođite k meni svi vi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. I recimo večeras, Isuse, evo me. Tu sam, klečim pred tobom i želim ti sve predati. Svoje godine, svoju mladost, svoje planove, ciljeve, želje, svoje čežnje. Isuse, želim staviti u tvoje ruke sve.